Da. A? Da. Sad je uključen vodonik, evo sad će da isključi. 3-4 sat. Evo isključen. Hoće ga ugasiti. Ovo je auto bez ubacivanja vodonika u motor. Ler gas. Evo opet će da uključi. 3, Ponovo se uključuje ubacivanje vodonika. Auto dobija obrtaje zato što dobija mnogo više energije ubacivanjem vodonika. Znači, ne dodaje se gas preko papučice, već preko regulacije ubacivanja vodonika. Evo isključimo opet. Sad je isključen vodonik, obrtaji su pali, počeo je nestabilno da radi, dok kompjuter nije smešu regulisao. Da vidim, Dragiša.